Dragi gledaoci i slušaoci, Z1 je najbolja emisija koju smo mi do sada pratili. Ima ljudi koji vole to gledati i to mi se sviđa, to sam rekao 100 puta, da Željko Malnar je zbiljam, mogu otvoreno kazati, nisam pijan, nisam trezan, da moramo kritike. Kupite CDV ili DVD kao CD, a CD to ćemo vidjeti. Što je novi DVD bez stop. Ti gledaš u pizdi materini. A? Ti gledaš u svoje cipele. U kameru gledaj. Ponovo, ajde. Izašao je novi DVD. Izašao je novi DVD koji kad možete najučit na telefon Noćne moje. Koji vidite na ekranu. Koji vidite na ekranu. I sad pročitaj taj broj. Ne znam. Izašao je DVD kao CD koji kad možete najučit na telefon koji vidite na ekranu. A to je? A to je 091 766 77 36.